Dobrodošli na završnu konferenciju povodom završetka našeg projekta 197. Tu u pitanju IPA projekat koji smo realizovali zajedno sa našim partnerima iz Bugarske, sa Čuprenom. Što se našeg dela projekta tiče, znate da smo da je naš deo projekta bio podeljen u dva dela, imali smo građevinski radovi, imali smo nabavku opreme. Što se opreme tiče, nabavili smo 3D projektor koji nosi oznaku 4K, to je jedan od najsavremenijih projektora koji se nalazi u Srbiji. Pre neki dan smo razgovarali sa ljudima i kažu da je samo još u Ušću takav projektor, znači svi ostali projektori u Srbiji koji postoje u bioskopima su mnogo kažem, slabiji od tog našeg projektora. Nabavili smo 16 zvučnika, 12 reflektora, pult za rasvetu sa pratećom opremom i naravno novo platno sa ramom. U građevinskom delu radova sredili smo sedišta, to su znači reparacija sedišta izvršena, postavili smo novi tepih, postavili smo fibercementne panele na negde do polovine otprilike zida u sali doma kulture, stavili smo nova vrata i takođe smo među vremenom uspeli da dobijemo dodatne sredstva kako bismo uspeli da sredimo i binu, tako da smo promenili daske na bini, naravno sve to je iskoblovano i pofarbano, tako da zaista sad sala izgleda mnogo bolje nego što je izgledala pre nego što smo počeli naravno sa tim radovima. Takođe bih rekao da smo u okviru ovog projekta dva puta bili gosti u Čuprenu, zaista su nas izuzetno primili i zaista mogu da kažem da je ceo ovaj projekat i saradnja sa njima protekla onako kako i trebala da bude.